To što nemaš debeli novčanik i bogate rođake u inostranstvu, ne znači da i ovog leta treba da sediš kod kuće i ogovaraš one koji su otputovali. Tvoje je samo da odgovoriš na sledeće pitanja i nađeš sadržaj i mesto za odmor po svojoj meri. Ako ovog leta želiš da upoznaš neke druge mirise, zvuke, mesta, događaje i ljude, naučiš sasvim nove veštine, obnoviš znanje stranog jezika, stekneš prijatelje iz celog sveta i da prineseš da zemlja postane zdravije i prevednije mesto, prijavi se i učestvuj u jednom od preko 2.500 volonterskih kampova širom sveta. Poručuju mladi istraživači Srbije i istraživačko društvo Vladimir Manić Manda sa prezentacije koja je održana u svečanoj sali gimnazije. U pitanju su znači kampovi u kojoj mogu da konkurišu mladi od 16 pa nema znači krajnje granice. Najstariji volonter znači koji postoji ima 65 godina. Kampovi su znači međunarodnog tipa gde volonteri znači idu iz jedne zemlje, konkretno znači iz Srbije u druge zemlje znači sveta i Evrope, gde se druže sa svojim vršnjacima, upoznaju njihove jezike, kulturu i običaje zemlje. Prijeve za letnje volonterske kampove počele su 23. marta i trajeće do popunjenja mesta. Posebni uslovi za boravak u ovim kampovima ne postoje. Osnovno pravilo prijavljivanja je ko pre kampu, on ode na njega. Ne postoje neki posebni uslovi, znači bitno je samo da ima više od 16 godina i da znači, ima dobru volju i želju da znači, bude volonter u nekoj drugoj zemlji, da znači, ima otvoren um da upozna druge ljude. Kampovi se organizuju preko 90 zemalja sveta. Programi su tematski veoma različiti, arheološki, ekološki, socijalni, umetnički, različite rekonstrukcije izgradnje, poljoprivredni, koji se bave kulturnim nasleđem, istorijom, jezikom, radom sa decom i osobama sa posebnim potrebama. Sve zavisi od tvojih želja i izbora. Kampovi se organizuju znači, u svim zemljama znači, Evrope, sveta, pa znači nekome možda bude zanimljivo znači Meksiko, nekome Indija. Konkretno mi volimo da izvodimo znači te kornjače koje se dešavaju znači u Meksiku na plažama Meksika i Grčke, gde i brinete o njima. Također Budin i rođendani su isto jako interesantni, ili postoje znači neka kulturološke znači što ili festivalske znači kampovi gde vi organizujete gde učestvujete u organizaciji festivala nekog ili nekog znači manifestacije, nekog događaja, što je isto jako interesantno. Bila sam u Frankfurtu, bilo je avgust 2011. godine, učestvovala sam na festivalskom kampu, pošto studiram dramsku umjetnost i htjela sam da idem na pozorišni, na onako neki pozorišni kamp, tako da sam izabrala taj u Frankfurtu. To je pozorišno-muzički festival koji traje 15 dana, ali mi smo otišli par dana ranije i ostali par dana kasnije da podignemo šatore, da sredimo sve za festival. I za vreme trajanja samog festivala smo radili na različitim pozicijama. Radili smo, na primjer, skupljali smo bakšiš za izvođače koji nisu učestvovali tu za novac nego za entuzijazam, pa onda smo radili u barovima tamo, radili smo kao obezbeđenje neko na backstage-u, kao da li smo ljudi prolazili ili ne. I posle samog festivala mi smo sklanjali šatore i sve što smo postavili tada. Ove kampove godišnje poseti preko 600 volontera iz Srbije i preko 50.000 volontera iz celog sveta. A ono što je zajedničko za sve su pozitivne iskustva onih koji su na njima učestvovali. Također, ovi kampovi pružuju priliku da se osamostališ i spremiš za život odraslih. Ja pre toga, sad to je sramota, mama naravno se ne gledaš, nisam znala veš mašinu da uključim. I kad sam se vratila, pošto tamo gomila je ljudi koji su iz kao tih razvijenih zemalja i gomila devojaka, one žele da budu nezavisne, prave, moderne devojke. I onda kad se ja vratila, ja sam bila kao, pa dobro, sad je vreme da se ja osamostalim, da ja... I onda mnogo sam počela da razmišljam ozbiljnije što se tiče takvog života. Jedna od propozicija je da na kamp može otići najviše dvoje ljudi iz jedne zemlje. To je svojevrsna stimulacija boljoj socijalizaciji i većoj vežbi komunikacije. Maksimalno koliko volontera mogu da idu iz jedne zemlje je dvoje. U principu, znači, to je u suštini dovoljno jer nije cilj da bude više od dvoje, troje ljudi iz jedne zemlje jer onda ćete vi pričati na vašem jeziku, nećete vežbati svoj jezik, nećete upoznati druge ljude i nećete steći nova prijateljstva, što je u suštini cilj tih kampova. Što se prijave tiče, dovoljno je da izaberete kampove koji vam se dopadaju, poređate ih po prioritetu u online prijavi i da dođete da prijavu potpišete. Odgovor na koji kamp ste primljeni obično stiže u roku od nedelju dana, a već nakon toga možete da planirate svoj put. Potrebno je platiti samo put i participaciju u volonterskom servisu Srbije, a smeštaj i hrana u kampu su obezbeđeni, tako da ovo jedinstveno iskustvo sebi možete priuštiti za par stotina eura. Putovala sam low cost avio kompanijom i koštalo me sve zajedno sa, pošto preko Osijeka sam putovala, sve zajedno sa autobusom do Osijeka manje od 100 evra, oko 90 evra.
važi i pravilo da ko jednom na kamp ode, svako sledeće letovanje organizuje na isti način. Jedan put kada si volonter i kada odeš na takav kamp, više ti ne zanima da znači, prisustvuješ nekom drugom vidu odmora, tipa moru, gde samo ležiš na plaži, jer ovo je ipak neki aktivan odmor gde ti posvetiš znači, svoje vreme i želje znači, onome što ti voliš, a opet upoznaš dosta različitih prijatelja i dosta različitih ljudi. Iako je prijavljivanje u toku, za kampove se možete prijaviti i u maju i junu, ili čak i jedan dan pred kamp, ukoliko ima mesta, ali preporučujemo da to uradite ranije, jer ćete tako imati veći izbor. Također svakodnevno se spisa kampova ažurira i dodaju novi, pa će se od polovine aprila na listi naći i kampovi u Portugaliji, a posle 1. juna još oslobođenih mesta na brojnim kampovima u Španiji i drugim zemljama. Više informacija potražite na sajtu mladih istraživača na web adresi www.mis.org.rs ili u društvu istraživača Vladimir Mandić-Manda.